I dobrodošli u treću epizodu Minecraft Pocket Editiona. U ovoj epizodi bi trebali da pravimo rudnik, ali da vidimo koji dan, nije noć. Hajde mi da prespavamo. Čuje se pauk. Sad ćemo da premestimo sve ove stvari u našu novu kuću koju smo napravili u prošloj epizodi. Uzmi sekiru. Dobro, to tu nema veze. Hajde sada da sve ovo premestimo. Dobro. Hajde da se krave stavimo, na primjer, ovdje. Crafting table ovdje i šporet ovdje. I evo ga naš novi dom. Hajde napravimo koji chest. To je chest. I mi u ovoj epizodi bi trebalo da napravimo rudnik. Pa hajde da krenemo. Ova epizoda vjerovatno neće biti duga, ali vidit ćemo. Eto je pukao creeper, da. U prošloj epizodi. Napravit ćemo ovako po tri kocke. Ajde. Sve kopa dok ne dođemo do kamenja. Evo sad tu prokopamo. Pokušat ćemo u ovoj epizodi da nađemo metala. Ajde mi idemo naprijed. Brzo će da mi pukne kramp. Nema veze. Napravit ću novi. Da. Ovdje je još zemlje. Hajde mi da prokopam dolje. Da, i što sam sad... Zaboravio sam baklju. Hajde da... Odeh ja da napravim baklje pa se vidimo kad ih napravim. Evo nas ljudi, napravio sam baklje. Da mi napravimo rudnik. Tu ćemo stavimo jednu baklju. Ćemo ovo stavimo. I napravio sam novi kramp. Počelo je bilo kiša da pada. Evo kiša.
Hajde mi da prokopamo. Tu je jedna baklja. Ova epizoda već traje 5 minuta. Što smo našli? Našli smo pećinu. Ovu pećinu nećemo sad istražiti, nego ako budemo malo bolje opremljeni, tako da ajmo ovdje zakrpimo. Pa ćemo to ću sad tu da obilježim bakljama. Eto tako da se zna. Hajde da nastavimo dalje. Hajde. Hajde kopaj. Tu stavimo baklju. Brzo ćemo pući kramp. Brzo će da padne noć. Brzo završavamo ovu epizodu. Hajmo pada noć. Hajmo u kuću. Stavimo baklju. Što smo bili zaboravili. Hajde da prespavamo. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nismo našli metala, ali nema veze. Vjerovatno ćemo naći metal u sljedećoj epizodi. I zdravo!